za svima radimo medijanu i prosečnu vrednost. Učenik je na kraju školske godine imao sledeće ocene iz matematike. 2, 3, 4, 5, 4, 3, 5, 4 odredi pod 1 prosečnu ocenu i pod 2 medijanu. Dakle, da bismo odredili prosečnu ocenu, prvo sve ove ocene moramo da saberemo. Dakle, imamo 2 plus 3 plus 4 plus 5 plus 4 plus 3 plus 5 plus 4 i da taj zbir podelimo sa brojem ocena. Dakle, imamo ukupno 8 ocena, tako da pišemo kroz 8 ili ti podeljeno sa 8. Ajmo da saberemo ocene. 2 i 3 je 5, i 9 je 14, 18, 21, 26 i 4, dakle 30. Dakle, dobila sam 30 kroz 8 ili ti 30 podeljeno sa 8. Ajmo da vidimo to koliko je. Dakle, negde sa strane delimo ova dva broja. 8 u 30 može 3 puta, 3 puta 8 je 24. Kad oduzmemo dobijemo 6 i s obzirom da 8 u 6 ne može, dodajemo 0 i ovde gore zarez. 8 u 60 može 7 puta, 7 puta 8 je 56. Dakle, 4, opet dodajemo 0, ovde će biti 5, dole 40 i dakle dobili smo da je prosečna ocena 3,75. Sad radimo primjer po 2, odnosno medijanu. Da bismo odredili medijanu, moramo da poređamo ove date ocene, dakle, krenut ćemo od najmanjeg do najvećeg, krećemo, dakle, imamo jednu dvojku. Imamo dve trojke, dakle ponavljamo ih koliko god da ih ima. Imamo tri četvorke, dakle 1, 2, 3 i imamo dve petice, 5, 5. I sad najlakše je da uzmemo ovako prvi i poslednji da obeležavamo. Dakle, bukvalno spajamo kao parove i ukoliko nam ostaju ovako dva, onda tražimo prosečnu vrednost ta dva broja. Dakle, imamo dve četvorke, 4 plus 4, pa kroz 2. I imamo da je medijan u stvari 8 kroz 2, odnosno 4. Ukoliko ostane samo jedan broj, ukoliko imamo neparan broj ovih podataka, onda će taj broj i biti medijana. Dakle, u tom slučaju ne tražite prosečnu vrednost kao kod parnih podataka. To je to, pozdrav!